Ajde ovako, ako ovaj video skupi 50 lajkova, brijem celu bradu preko je. I gdje ste, braće i sestre, evo nas u 24 sata sa Markom, Palmicom, kako god hoćete. Sad je tačno 10 sati i mogli bismo započnemo ovaj klip, konačno. Hvala Bogu, u Instagramu je bilo glasanje između 24 sata i 48 sati, mada je velikom većinom izabrano 24, ja mislim da je oko 80%, imat ćete sad sliku preko ekrana, pa možete vidite. Tako da, pokušat ću da ubacim što više mogu mog dana u video. Vi obavezno, ako vam se svidi video, lajkujte, pretplatite se, ali samo ako vam se svidi, ako ne, dislajkujte. Nemam ono, šta da kažem. Mogu bi samo da nabavim više stava. U stvari nosit ću ja selfie stick. Da. I, osvjetljenje. Biće dosta retardiranih stvari. Da, ništa, sad idem kući da doručkujem nudle, pa ću onda ići do radnje i danas spremam ručak, ali to ću stvari snimati kao prvu epizodu kuvanja sa Markom, pošto klip kako napraviti nudle je eksplodirao za moj kanal, ima preko 35 lajkova valjda i dobio sam dobrih 20-ak sabova, skoro 20 sabova, ne, samo za taj video. Tako da Marija dolazi na ručak, kasnije idem sa prijateljima, ako ne ljudne kiše, pošto vidite kakvi su oblaci, da je sranje vreme. Tako da ništa, mi se vidimo, valjda će mi 14 GB memorije biti dovoljno za danas. Tako da, ovdje je Marko iz edita. Kao prvo, 14 GB, ne da nije izdržalo, nego sam preterao 35-36 GB, tako da očekujte dug klip, već vidite vi koliko traje, a ja očekujem predugo editovanje. Pozdrav! I evo nas nazad, sad ćemo spremamo doručak. Pomerio sam kameru, evo imamo, kako sam ga ja nazvao, mediteransko voće, specijalno piletinu i govedinu. Tako da sad ću da namestim telefon nekako. Opa. I sad ću moći da kuvam. Tako da zanemarite pauzu. Što ovdje treba će nam ovo. To ide pravo. Ovo sabrati. I treba će nam ovo. Sad ću da pripremim vodu. Znači 250 ide ovako, znači ja stavim 600. Znači, sada. I to je to. U opisu klipa, ako Discord bude bio završen, imaćete Discord, moj drug treba da sredi sve. Napravit će i rolove, ne znam, on je rekao da će onda se pozabavi time. Pošto zna više nego ja. I imat ćete meme, ovaj meme, opet sad ću sam. Ne, to mi ne odgovara. Morat ću sam. Ne. Uvala me nervira. Biće meme. Čemu? Nećete moći šaljete mimove za mene. Hvala Bogu, sad će biti sve više i više mimova. Nakon mima sa Pepsijem, kada je kontakt da Marko stavlja Pepsi u nudle, bit će preko ekrana najvjerojatnije. Ujebote, ali sam ja u stani nagruvan. Pogledaj ti ovo. Razvijem ko albanski turizam, ali ajde.
Evo da se vidim ja, malo penj kičnu, ali jebi ga. Ne idu puno eventi. Ovdje. Treba samo impuls. Da, kao što sam rekao, danas pravim ručak, samo što će taj ručak da dok budem pravio neću snimati taj ručak, pošto je to u stvari ujedno i prva epizoda kuvanja sa Natom, jer kao što sam rekao, razvalili smo sa klipom iza nudbe, nisam očekivao uopće da ću preći ni 20 lajkova, tamo ni 30, pošto bio sam neaktivan i jednostavno, ne znam, oduševljen sam. Idemo polako ka tih 1000 subscribera, iako nisam ni do 200 došao, ajde. I do monetizacije, znači trebam još 3800 i nešto sati gledanja da bih mogao da upalim monetizaciju ako pređem 1000 subscribera. Opa, sad dok se to pravi imat ćete ubrzan snimak. Ipak neće biti to što sam planirao, nego ćemo da upalimo svetlo i da upalimo kompjuter, pošto ću najvjerojatnije kasnije da uzmem snimim neki video i tako. Ja ću sad da idem da jedem, neću moći da vas snimam, u stvari snimat ću vam, potrudit ću se, gledat ću preko kompa onda dok budem jeo, tako da ništa, i dalje mi je čudno, bit ću cijel dan pred kamerama, ali makar ću se koliko toliko navići, kasnije će me snimati drugi sa njegovim telefonom, tako da kvalitet videa možda neće biti isti, ne znam da li on ima bolji telefon od mene ili sve u svemu. Više telefona će se kasnije koristiti za snimanje kad budem izašao napolje. I da, ništa, mi se vidimo dok budem jeo, to svi ćete mene vidjeti, ja vas neću. I kada jedem, normalno, onda nastavljamo da smo stali, onda ćemo vidjeti šta ćemo raditi. I da, dok budem sređivo neću vam snimati. Evo ga, sad ću uzeti da doručkujem, malo je ukrivo kamera. Evo ga, ovo najbolje što mogu. I da, evo, nudle su tu, kao što vidite. I pre nego što počnem da jedem, poruka za jednog youtubera hrvatskog, po meni youtuber koji bi trebao da ima 1.000.000 sabova, ne, sad ću vam reći. Znači, on bi trebao da ima 1.000.000 subscribera, a ne 251.000. Reč je o malajskom tapiru i tapiru, molim te, ali ko Boga te molim, izbaci više offside. 2 nedelje nam nisi izbacio offside. Evo, posljednji offside je bio pre 2 nedelje, dominacija Zidanovog Real Madrida. I onda nakon toga FIFA 21 draft, sve nove ikone gdje on nešto napravio. Onda balkanske ikone, Premier Liga draft, balkanske ikone finale i serija A draft. Tako da sad, pošto mi on jedan od omiljenih FIFA youtubera, ja ću da uzem da gledam neke stare videe, idemo na Most Popular. Ajde, da vidimo šta ćemo. Napad na 190, draft u glori. Pre 1 godine, tako da ja odu da jedem i da gledam video, vama će sve biti ubrzano i verovatno on neće ni vidjeti ovaj video, ali veliki pozdrav za moga brata malajskog tapira. Uzor si mi na YouTube-u i hvala ti za svu motivaciju kada vidim tebe da se zajebavaš po klipovima. Jednostavno, ako njega nije sramota, zašto bi mene bilo sramota? Dokazuje da uz trud i rad možeš sve. Znači, on je na YouTube od 2016.
I on je za 4 godine, 4,5 godine tačnije, pošto 29. aprila napravio kanal, došao do 251.000. Naravno, zaslužuje dosta više, ali jebi ga, šta da se radi kad je zabavnije da gledaš drame i prozivanja. Tako da, ja sad da uzmem, pustim video, upalim ozvučenje. Ovo sve kod vas će biti ubrzano, tako da vidimo se kada jedem normalno. Evo nas, jeo sam, malo skitapor i dalje ide. Ništa, ja ću sad da vidim da odmorim malo, možda nešto sredim, pa se javljam, trenutno je 10:33, tako da ništa ljudi, vidimo se za sekund. Ponovo se javljamo, sad da uzem masku, idemo do radnje, da uzmemo šta će se trebati za ručak, da mogu da spremim ručak, da vidimo hleba, ajde uzet ću jedan svež. Ovako. Jala. Ok. Najde, zatvorim mrežu na terasi. I sad idemo u pohode. Evo ti koliko se ja blamiram na ovom YouTube. To nije humano. Ništa, da vidimo, pare su tu. Jesu, 1800 dinara. Ključevi. Izlazim iz zgrade. Bam. Sad je malo mrak. Jer je ugašeno svetlo, ali jebi ga. Čekaj, imam sam ja podigao punjač. Znači imam pse. To je, imam 2 psa, ali jedan voli da grize punjače, kablove i te pičke materije, dok drugi ne. Naravno nisam podigao. Opa, bio mi je prst preko kamere. Sad možemo da idemo. Imam još 6,6 GB. 6,5 tačno. Sad se prebacio. Tako da... idemo niz stepenice, jej. Ponosim torbu. I da, bit će zanimljivo. Tamo ću se malo navići na kameru. Kad se vratim iz radnje uzet ću snimim, vjerovatno neki video, ko što sam rekao. Vjerovatno će biti video o Civilization, ono, jebi ga, šta da vam radim. Gledajte šta ima. I rekao sam ću poneti selfie stick i nisam ga ponao. Ja ću sad skrenuti još drugim putem, pošto mi iskreno blam. I dalje još uvijek malo idem kroz toliko ljudi sa ovako kamerom. Gdje ste bre ljudi? Odjebi ga. Na svašta se živ čovjek navika. Jebote, hoće mi se vidi faca. Klempavi još više. Već sam klempav. Stavit ću je posle. Nemoj cimet me, mala jebe zvez. Nemoj pitat, ne znam, ja trčim pokraj njeza. Legam, sve sam malo, ujutro idem radit. Legam, sve sam malo, hoćete izradit. Uvijek hoćem mani. Opa, obavještenje, izvinjavam se. Oj Marija. Marija mi šalje nešto na Instagramu. Da, za ručak pravim piletinu s 4 vrste sira. Tako da će to ujedno biti najvjerojatnije prva epizoda kuvanje sa Markom. Da, rekao sam već, ali ponovit ću još 300 puta. I
dve drugarice iz društva. Znam da su mi rekli još jučer da neće htjeti da se snimaju. Tako da one će se samo čuti u pozadini. Za njihove Instagrame ne znam da li ću stavljati. Ne znam i da li hoće da im stavljam. Tako da, ja sam tu blizu Maksija, tako da ću sad uskoro i da idem. Ala moj konj. I možda danas budem išao i po platu, tako da ću i to snimati. Dobar dan. Pošto plate trebalo da bude u subotu, po dogovoru, zato što je gazda rekao kao svaki drugi subote donosim platu. Pa ja kad sam došao u petak i rekao da ne mogu više da radim zbog noge, pošto mi je ispadalo koleno i stvorila se cista, on je rekao dobar ponedjeljak i utorak ili utorak. Tati juče ništa, danas je utorak pa ćemo vidjeti, tako da kad završimo u radnji javljam se. Završili smo u radnji. 1103 dinara mi izašao račun samo u Maksiju za oko 900 grama pilećeg filea, 2 kremenadle, pola litra pavlake za kuvanje i 2 ona ceova začin cea za pilicu na 4 vrste sira. Ne znam, utrošio sam mnogo, ali jebika. Volim to da jedem. A i 1000 dinara sam ja dobio od komšinice. Za rođendan. Iako mi je rođendan bio pre skoro mjesec dana, ali ajde. To slažem, pola mjeseca je prošlo. I tako, malo je mrak. Evo ga. Tako da. Ne znam šta da pričam, uglavnom. Čudo mi nisam navikao ovako dugo budem pred kamerom. I da. Ne znam, sad ću pokušati snimam Age of Civilization. Ili možda nađem čak i neku drugu igricu koju budem snimao. Sad ću vidjeti. Tako da, ništa. Mi se vidimo kasnije. Jebem ti osvetljenje više. Mi se vidimo kasnije, boli ruka već. I pokušat ću da snimam tokom dana. Što više budem mogao. Ali ne obećavam ništa, pošto nisam rekao, sad trebam da prebacim na komp ovo sve što sam već snimio da bi imao memorije, pošto već sam 4,8 GB memorije, a to neće izdržati ni do 2 popodne, kamoli ceo dan, tako da će i upload videa biti veoma mukotrpan rad. A tek edit, ništa, vidimo se, evo, došao sam do zgrade, pre 5 minuta sam rekao da se vidimo. Jebi ga, šta mi fali? Ništa. Pozdrav, vidimo se u sekundi ponovo. Jej! Evo ga, sad imam i selfie stick. Čekaj, vidim sam upalio snimanje. Jesam. Sad idemo po Mariju. Tako da... Krenuo sam ka starim Banovcima. Svoja vrata sam zaključio, valjda. Ja sam... Inače imam taj trip da nisam zaključio vrata, pa mi se dešava da 5-6 puta se vraćam da proveravam koliko puta mi se desi da siđem jedan sprat niže i da trčim nazad da vidim jel sam, da prebacim na drugu ruku, da vidim jel sam zaključio vrata, mada jebi ga. Okrene se kamera, mada jebi ga. Šta da se radi? Sad idemo po Mariju, kao sam već rekao. Ja ne vidim ništa od sunca, ali prevrće jeste. Trenutno je, sad ću vam reći, 1:05, tako da, odlično. I tako, odmarao sam, igrao sam FIFA. To ne mogu da snimam dok radim. Mogu snimam gameplay, ali ne mogu snimam sebe. Jebi ga. Gdje si, Jovane? Sve, Jovane?
Najvjerojatnije će u ovim trenucima da budem čutao. Ću snimiti dodatno audio i ubacivati. Da ću pričati nešto random. Ili će jednostavno, ako hoću nešto da kažem van svega, jednostavno samo pauzirati sliku, video, kako god hoćete i tako ću staviti. Ja uopće ne znam koliko se vidim i da li se išta vidim. Jer ja ništa ne vidim. Tako da, ajde sad ću samo kliknuti na sebe. Video ne znam koliko će ni trajati. Nisam ni prebacio na komp. Trenutno imam 3,7 GB. A svaki put se manje i manje. Marko, normalno kada snimaš. Jebik. Sad sam gledao. Dost malo sam slušao muziku. Pa sam gledao stare video od Kako lako. Ni oni ne snimaju. Kako lako izbacuju ti videe. Nemoj da si zao, da si bezobrazan. Jebik. Slavi se. I šta mi fali? Što bi moj drug Džombić rekao. Šta mi fali? Ale ruč. Najvjerojatnije ću dosta delova ću katovati. Da čutim isto. Zato što ako ne bi katovao to. Ako to ne bi katovao, jednostavno uvijek ne bi bio ni ovo ako budem uspio stavim ispod pola sata, bit će super. Ali klip bi bio preko sati i po vremena. I da, gledaju me ljudi turno na ulici. Dobro, ko ne bi gledao budalu koja nosi selfie stick sa telefonom okrenutim na njim i hoda. Tako da sad ću prebaciti kameru i snimat ću vam malo put, istina, spadne mi papučak. Snimat ću vam malo put da vidite moje lepe Banovce. Tako da viđamo se. Dost ne viđamo se. Ja ću biti tu sve vreme, vi me nećete vidjeti, imat ćete ubrzano kako hodam ka Mariji. Da. I evo je Marija. I evo ga. Marko Budala. Evo je Marija. Znaš kako su mi ljudi malo čudo gledali? Pa ja bi te gledala. Sad gledaju i tebe čudo. Ne moraju mene. A? Ne moraju mene. Moraju, evo vidi se. Sad kad dođem kući ponovo ću da odmaram i to neću snimati. Igram da se ređujem, imam da perem sudove, spremam ručak. Tam sudove imam i kažem, tako da jebi ga. Dođi, ajde. Smijesti sve. Ruka mi je otpala. Marija i njeni kučići. Lisica. Jebi ga. I šta sam ja Bogu izgrešio? Ej. Zeba. Ja čekam da se postane, prepričaj. Bilo je jutro hladno. Da, jutro se jebote, baš bilo hladno, bilo vetar. Ja sam u 5 ustala, jeleno nešto išlo, ja sam ustala u 5. Pokadala napolje, vidjela kišu i vratila se spavam. Šta padala kiša? Da. To što pošuj. Ona ne voli s njim, ona ne voli to. Ja to Ne ne voli volim, ni to me. je pederski. Ne voliš ni mene. Ej. Nasilje. Da, prijavit ću. Evo, držim ga. Dijete pod uglom. Šokantno, šokirao me smajl, foto video ove. Da. Biće zanimljivo danas kad izađemo napolje.
Ja. Lupiranje u fabrici. Još i Siner i Tara dolazi. Opet dolazi. Samo nam Laza fali. Lazo, pičko, dođi iz Surduka više. Sorry, but I don't understand what you tell me. My English is very bad. Very, very bad. Sometimes maybe good, Sometimes maybe bad. shit. Quote ga tu su. Ko je taj Bešali? A? Ko je taj Bešali? Ne znaš ko je ga tuzo? Ne, ne pakam ti. Jedan od najprgavijih fudbalera ikada. Pa ja ne Legenda, pratim fudbal. legenda Milana. Ne. Trenutno je trener Ja sam Napolija. Ja mislim da je trener Napolija, nisam siguran. Nasilje ništa ne rešava. Nasilje nije opcija, ali je rješenje. A moraš da vidi visinu da staneš na ovom vezu, hoćeš kada Ha ha ha. ti nizak. Idu smo visine, evo ti pogledaj. Stani, stani, stani. Mrzim da stojim vruće. Molim te. Evo isto smo visine. Eno ga kiki. Tako da ljudi, vidimo se ponovo za sekundu. Kad vidjet ću šta ću, kad budem trebao da, vjerojatno da kad budem trebao pravim ručak. Samo što to neće biti u ovom videu, nego će biti u drugom videu, kuvanje sa Markom. Jej! Ne, kuvanje sa palmicom. Marko postaje Gordon Ramsay. Gordon Ramsay, što bi rekao Siner. Još ću vidjeti kako ću nazvati serijal. Hoću neko retardirano, ali lepo ime. To je lepo. Da. Eto tvoje ime. Znaš što se zove Marija Marić? Ne! Samo bolje. Ništa, to bi bilo to. Vidimo se za sekundu. Mogu, za par minuta ću da pravim ručak, tako da tu ću da prekinem video. Da, to neću snimati zato što će to biti poseban video. I da, ponovo Marko bez majice, ali Marko je uvek bez majice kad je u stanu, zato što je jebeno prevruće, upaljena je klima, evo vidi se tu da svetli, ali nekako meni bez majice. Ja ću postaviti komentar da li želite da snimam reakciju na Karen likuše ili Reddit reakcije ili jednostavno ikakve reakcije. Try not to cringe, try not to laug, moj kompjuter će umreti dok budem editovao. Tako da imate moj imate moj PayPal u opisu da mi donirate za kompjuter ako ovaj crkne da bude još videa. A inače, pošto sam radio na gradilištu, trebao sam da sam ostao do kraja. Da sam ostao do kraja dobio bi valjda sve ukupno 2000 evra, ali sam izdržao samo za oko 300 evra, nije ni 300 evra, pošto mi se sjebalo koleno i stvorila mi se cista. Trebao sam da kupim mašinu od kompjutera, sad ću da probam da uđem na Discord. Naravno ja ću vam govoriti kako se zovu komponente, kako ja uspijem da pročitam, a da ne bude toliko loše. I ajde ovako, ako ovaj video skupi 50 lajkova, brijem celu bradu i brekove. Valjda neće preći 50 lajkova. I od sad ću za svaki video da vam dajem neki određeni cilj lajkova kako bi jednostavno podstakao vas da lajkujete. Meni, znači vama će se svidjeti neko sranje koje ću napraviti sljedeće. Samo molim, samo ne bi sad volio da pređe 50 lajkova. Nešto mi se ne brije. Želim da puštam bradu. Imaće jedan video na kanalu koji će vas iznenaditi i to dosta. Samo što neću da vam govorim tačan naziv videa i temu videa. Hoću da bude iznenađenje. Razmišljao sam prvo da bude live, ali neće biti live. To niko neće znati. To zna
Znaju prijatelji sa kojima sam svaki dan da će to biti, ali vidjet ćete. Evo ovako za komp. Trebao sam da uzem Intel Core i7 10700K 8 core 5,10 GHz procesor. Onda matična ploča je trebala da bude ASRock Z490 Extreme 4. Cooler, meni je drug našao od Cooler Mastera Hyper 212 RGB Black Edition, samo što bi ja uzeo nešto da ne bude RGB, pošto ja RGB mrzim. Jedino što imam RGB je ovaj kao miš. Samo da vidim, jer će sad teti da menja boje. Ujebem ti majku, ajde. Evo ga. Onda trebao sam da uzem SSD ADATA ASX 8200 PNP 512 GB, neki 512 GTC Pro M2. Onda trebao sam da uzem i HDD od 2 TB, neki Toshibin 5300. Grafička, trebao sam da uzem RTX 2070 Super Gaming X, a napajanje bi bilo NZXT C850 od 850 vati normalno. Kućište, ja sam mu rekao da kućište ne treba da mi bude ništa wow, za kućište ne bi ni izdao neke velike novce. Antec NX300, ja mislim da je to. I RAM, da, gdje je RAM ovdje? Uglavnom uzeo bi 16 GB rama, znači 2 stika po 8. Gore piše RAM, samo da ga nađem. Trebao sam da uzem HyperX-ov RAM 16 GB DDR4 3200 MHz brzina. Ovdje piše Predator na kutiji, ali boli me kurac koji god daje. Bitno mi je samo da ne svetli. Znači, meni treba jednostavno nešto što ne svetli, što ne bode oči, jednostavno da bude stealth PC i da se ne čuje i sve. Ali ne znam koliko ću to uspjeti. Onda vidim šta bi još mogao da radim. Ajde, idem ja polako da pripremim. Stvari, uzet ću telefon. Sad ću uzeti polako da pripremam za ručak. Evo, Marija oprala sudove. Ja ću kameru da namjestim ovdje negdje. Samo malo. Istripujem ljude kao da sam utrca. Evo nas nazad, sad ću da uzem polako da pripremim šta nam treba. Znači, treba će mi dve ove mlečne pavlake. Ovo je i dalje za 24 sata. Treba će nam oko 800-900 grama pilećeg filea. Ja mislim da je to odavde. Pileći file. Da. I samo i dve ove piletine sa 4 vrste sira. Tako da, to je to što se tiče za sad 24 sata. Sad ću se prebaciti na novi serijal što će tek da izađe, još uvijek smišljam imena, da bit će zanimljivo, tako da to je to za sad, mi se vidimo za sekundu ponovo. Evo ga, gotov je ručak, završio sam i klip, tako da vidimo se kada završim sa ručkom, kad budem trebao da izađem napolje. Trenutno je 4:45, tako da vidimo se. Evo nas, konačno sam izašao kući, Evo nas, konačno sam izašao napolje, idem polako na mjesto gdje blejimo. Samo se vi smijete, snimat ću ja sve vas. Ne može. Ti se izbila. Samo se vi smijete. Ja sam jednom iskočio na YouTube, u stvari 2 puta, i to oba puta kad sam išao na ovu Zvezdinu emisiju, kad sam ispao ono poznato liče. Koju Zvezdinu emisiju? Našao ona Zvezda Kicu kad ti ispitu, ne, na kraju na Zvezdinu kad sam došao na utakmicu, došli pa na Kicu. Jebi ga. A taj prvi put, ono imao sam 9 godina, nisam znao šta pričam i ubacili samo moja 2 odgovora u kompilaciju. I sjećam se jedno ono pitanje šta naješ za Zvezdu, ja jedini rekao od rođenja. Ono svi ostaje kažu, eto negdje 5 godina, ono.
Zvezda do gola. Tako je. I Marko Srbin do bola. ja ću vidjeti da se javljam s vremena na vreme. Ono, ne znam, zato što previše copyright muzike ima. I nešto mi se ne rizikuje copyright. I ono, ne znam. Tako da, a i imam samo 15 GB memorije. Trenutno na kompjuteru imam 30 GB fajla da izeditujem. Biće jebeno. Još ovo da potrošim, najebo sam. Tako da, ponovo vidimo se za sekundu, šta da kažem. Malo sam se oznao. Sad smo u fabrici, tako da javim se isto ponovo kasnije, trenutno je 7:13, to je tačnije 7:14. Tako da, ništa, to je to za sad. Čujemo se kasnije, valjda se isto čujemo. Ćao Marija. Ako se Renata vidi, blurovat ću je. Evo nas, tu smo i dalje u fabrici. Laže! Alunja mala. Sad ćemo iz prvnje da radimo moj brat Jokić. To je kome, mada on će raditi. Dame mi je od pape, Dragane! Ajde. Reci kada počne. Ajde, kreni. Ajmo Jokiću. Znači ja. Daj komšuru da. Neću. Ma sve jedno. Viš da je sam priznao početno vreme. Ispravi leđe. Nisam ni broj koliko sam. Ispravi leđe, ne radiš kada. A ti kao radiš? I broj ti sebi. U editu ću. Ajmo, biti montraju kada. Ne mogu više. Ajde još jedan. Ali ne računam ti nepromjene. Jebote. Jeste, izmamirao sam sad, jebi ga. Džabe, nemam nekako snagice, tako ja sam mislim za fizikaliju. Tako da, da, bit će bolje. Tako da, ono, sad ću vam pokažem pogled kroz fabriku na njivu. Čisto vidite malo. Sad idemo do tetice da Sinar uzme da jede. Da se snimim. Evo ga. I njegov Instagram ćete imati u opisu, samo što ne prihvata. Ja sam pisao skriptu za Lil Peep klip. Da, on je u stvari moj ghostwriter za skriptu za Lil Peepa. I bit će najvjerovatnije i za Lil Tracy, ali to ćemo kasnije kad umre. Zajebam se. Za Tracy možda čak bude i uskoro, vidjet ću, dogovorit ću se s njim. Možda čak i kraj mjeseca. Pošto trenutno imam dosta obaveza, imam dosta ideja za klipove. I da iskoristim motivaciju dok imam. Tako da ono, trenutno 9:23, 14 GB memorije imam. Bit će ovo jebeno, editovati tek uploadovati. Imam preko 30 GB fajlova za edit samo na kompu. Ništa, vidimo se kasnije. Tako da ono, vama je sekunda, meni je sat vremena. Maksimum. Tako da ono, ćao. 20:12 je, ja se nije da se tuširam, da legam da spavam, tako da ono, vidimo sutra, ne možeš šutim sve. Dobro jutro. 7:47. Dobro jutro. Ajde. Ti imaš zenice. 8:04. Sa psima sam napolju još sat vremena i 55 minuta. Točnije 56. To će biti kraj ovog klipa. Iskreno, naporno jeste bilo. Sam cijel dan morao da se snimam. Sad ću automatski se
postavlja ovaj, kako se zove. Nije bitno. Uglavnom, Siner je spavao kod mene, tako da smo ostali budni malo duže. Nisam mogao da snimam zato što mi je mlađi brat spavao. Opa, malo mi je kosa ujebana. Sad trenutno šetam se. Medo. Šećere. Oboje su malo prljavi. Evo ga. I Siner izlazi. Bukvalno je spavao ko tu tad kamo. Idemo do posla. Tako da, ništa. Mi se čujemo kasnije kad ja dođem kući. Prije nego što doručkujem. Fuj to šećere. Ujebam ti majke. Tako da, ništa. Još malo se ovaj klipi bliži kraju. Bit će naporno editovati preko 40 GB fajlova za edit. Smrt. Evo ga, 9:30 je, još pola sata. Mada, ne vjerujem da ću išta posebno raditi. Ajde, osvjetljenje. Evo ga. Mada ne vjerujem da ću isto posebno raditi, tako da, ajde, sad ću završim klip. To jest, sređivat ću, treba da perem sudove i usisam. Kasnije raširim neki veš i idem skupljam pare sa Sinerom za roštilj. Sinere. Tako da, bilo je zanimljivo, iskreno. Ne znam, mi u jednom trenutku ponestalo. Nisam znao što više da pričam, jer uglavnom ja ništa posebno ni ne radim tokom dana, a kad smo bili u društvu nisam mogao da snimam baš sve, zato što par njih nije htjelo da bude snimano, ali jebi ga. Tako da, ako vam se svidio video, ostavite like, subscribe, pretplatite se, subscribe. Samo se ti smej. Like. Ostavite like, pretplatite se na kanal, podijelite sa prijateljima, komentarišite. Također zapratite na sve Instagrame koji će biti u opisu. Ne znam ko će se teti da stavi, ko neće. Ovaj baksus će morati. Tako da, to je bilo to. Mi se vidimo u narednom klipu. Sljedeći klip je najvjerojatnije ono što sam spremao jučer za ručak. Tako da, viđamo se. Pozdrav.